izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. A sada jedan herojski čin, da tako kažemo. Trojica radnika Novosadske čistoće spasila su život čoveku koji je pokušao da skoči sa mosta u Dunav. Oni su najpre pozvali policiju, ali je bila dovoljna ljudskost, prisebnost i razboritost da se sve, Bogu hvala, završi dobro. Sreća je htela da na Veliki petak rade Danijel Nikolić, Haljit Bezjak i Sabi Titaj i da budu u pravo vreme na pravom mestu. Oni su naime tokom svoje smene videli čoveka koji je stajao sa spoljne strane ograde na Varadinskom mostu. Hteo je da skoči, a oni nisu oklevali. Videli smo da nešto nije u redu, pa smo bili u kontrasmeru, pa smo otišli, sišli s tog mosta da se okrenemo i vratili smo se prema njemu. Usput pozvali policiju i policija nam rekla da oni vide to sa nadzornih kamera i da budemo prisedni i da sačekamo i njih, da ne idemo mi nigde. Tako da smo počeli da pričamo sa tim čovekom, da ga molimo da ne radi to što misli da uradi. Pokušavali smo da pričamo, on je nam odgovarao da je sve okej, da on to rešio i da mi možemo slobodno da idemo, međutim mi nismo hteli, naravno. I onda smo dobili neku ideju. Ja sam sedao prema vozačovoj strani, vidio moje cigare, setio se cigara i kažem kolegi, ponudi ga sa cigarom, valjda će uspeti da se vrati. I kolega ga pita s cigarom i on je uspeo da se prebaci prema nama. Kada je policija stigla, njih trojica su već rešila situaciju, te su im policajci čestitali. Dok su oni pričali sa tim gospodinom i kad su završili razgovor, oni su nama se obratili, svaka čast momci, ispali ste heroji dana. Pa smo onda kasnije sve skontali šta je to sve značilo, da smo spasili jedan život i tako. Ili tek posle počeo adrenalin da radi? Pa da, onda malo i straha i svašta nešto je bilo, ali hvala Bogu, dobro se završilo. Naravno, kao heroje su ih dočekali i kolegi iz čistoće, ali čestita im i ceo Novi Sad, te su bili na prijemu u gradskoj kući kod gradonačelnika.